Tu si laža. A tu je silaž, ovo što da. Si pokrio? Da, da, to je sad silaž. Bravo. To je isto tvoje sad i ova kuća? Da, da. A ko ti je gore? Kupljeno. To je silaža sad otvorena. Počinjemo da hranimo silaž. A ovo si pokrio zemljom? Da, zbog teret da ne dobije vazduh. Da, da, da. Da je kvalitetna hrana. Svaka čast. To je... A, evo ih. Evo ih, telci. Ima li tu nešto za prodaju ili nema? Nema, sve je to ostavljeno. Da te reklamiramo ko hoće da kupi? Za podmladak. Može li, kao kvalitetna junica, posle će se prodaju ove, znači to su... Znači ovo je juneće meso, da, da. A ovo je teleće meso. Teleće, tako. Ali teleće, kažu, nigde u Pirotu nema. Nema. A? Nema. Sigurno? Sigurno. Ono kad ti prodaju teleće, znači da te lažu? Da te lažu. Sigurno? Da. Pošteno? Pošteno, teleće nema. Ajmo sad, sednemo malo.